Dobar dan, dobar dan. Nešto ovdje imamo ulje. Ulje na platnu. Slika je suva, osušena. To je to. Ostaje samo da se urami. To je to. Tu je čak i ciganjar došao da vidi. Da vidi to šta je tu, šta tu ima novo. Šta se to dešava. A dešava se šta? Ta slika. Koja je, znači, urađena, koja samo treba da se urami. Bože moj, to je to. Ovdje ima dosta slojeva uljanih slikarskih boja, mnogo, mnogo slojeva i to je trebalo dugo, dugo vremena, dug proces sušenja. Sad je to urađeno, završeno i tako. Meć, meć, meć. Ođi vamo, meć, meć. To je ovaj jaki, jaki, jaki šareni. Izuzetno jak mačak. Izuzetno, izuzetno jak. Šareni. A ovde je došla ovaj šarena. Oj, neverovatna cicka, neverovatna, neverovatna, neverovatna lepotica, lepotica, neverovatna. Ona voli to. Ona voli granula. Ona voli granule. Mec, mec, mec. Ona hoće granule da jede. To je šareni tigr. Šareni tigar. I to je to. Šareni tigar koji jede granule. I ovdje je šta? Ovdje je ciganjer koji je rešio da se malo odmara, da se malo sunča. Koji vidite kako se odmara i kako sunča. Kako se sunča i kako se odmara. Strašni, strašni ciganjer. Vidite kako je on našao zalazak sunca ovdje. I on sad tu odmara. Taj strašni, strašni ciganjer. Aj, veliki, veliki vuk. To vam je to, ljudi. A ovo je ovaj šareni, ovaj strašni mačak koji se proteže. Vidite kako se on proteže i kako je on jak. On je jak kao nikad, kao nikada. Vreba! U cicku ne valjalo. On vreba ceo dan u cicku. Koja se odmara. I ne može se odmariti od ovoga blesavoga mačka. Ne valjalo ga mačka. Eto, to vam je to. To vam je samo to. Eto, to. To je tako. Vidimo se, čujemo se, ljudi. Pozdrav svima. Pozdrav svima, svima od srca. Hvala što pratite. Ko ne prati da zaprati i na taj način da pomogne neko što Dejan čupa art. Dejan čupa art i to je to. Pozdrav, pozdrav, pozdrav i veliko zdravo. Zdravo.